Olga, hteo bih da ti uručim ovu plaketu, mali igrač 2015. godine, Babolat mali igrač, za koju su te izabrali posetioci našeg sajta i nadam se da će ti ostati u lepoj uspomeni, a nama je drago što si izabrana za najboljeg igračicu do 14 godina, iako si objektivno izvan konkurencije, konkurencija su ti verovatno nekoliko igračica na svetu u tom godištu, ali opet nam je to drago. Hteo bih da te, pitam, pošto je naš sajt posvećen deci od 7-8 godina pa na više. Da li se ti sećaš svojih početaka, kako je to izgledalo na početku, nekih zanimljivosti? Pa ne sećam se puno toga, ali se sećam da je reket bio veći od mene. I da sam bila onako kao mali zvr koji sam obožavao da trči, mislim dalje obožavao, ne toliko. Da trči i umela sam da treniram po 5 sati dnevno da budem na terenu po ceo dan. Znači nije ti bilo dosadno. A tu je Ivan Petković. Ivana, jeste vi Ognjin prvi trener ili među prvi? Da. Da se sećate nekih zanimljivosti sa početka, kako je ona slušala, kako se ponašala, da li je bila specifična, odnosno na drugu djecu? Pa sa Olgom je zanimljivo u svakom slučaju. Sa Olgom je zanimljivo i vožnje kolima, zanimljivo je i običan dan, zanimljiv je i trening, a zajednički turnir je pogotovo. Tako da ima toga puno, ali u svakom slučaju mi je drago zbog nje i mislim da je zaslužila nagradu po više osnova, kako takmičarski, ali ja nekako vidim ovo nagradu kao oni tamo ste napisali za fair play i za neki sportski duh i za... Tako da, pored njenih rezultata koji nisu sporni, mislim da je tu to zaslužila, jer puno situacija i kada je drugim igračima koji su bili sa nama ili u društvu trebala pomoć, ona to zna i na putovanjima, uvijek je bila tu da ih pomogne i da bude deo rešenja i da da podršku i savjet i tako da mislim da je... Da, to je bio jedan kriterijum, sportsko ponašanje i mi insistiramo na tome, upravo da se deca od malih nogu tome nauči. Tako da ja to naravno vidim u tom smislu, mislim da je baš nevezano za rezultate, upravo da služila potom ostav. Hteo sam još da pitam Olgu, šta bi ti ovako sa svojim iskustvom, sada imaš 14 godina, poručila deci koja kreću da treniraju, recimo imaju 7-8 godina, onako, kako sve to da posmatraju, i takmičenja i sve? Pa, da vredno treniraju, da se ne predaju i prvenstveno da budu srećni na treneru. To je jedino. A što se tiče tog sportskog ponašanja, je li bilo nekad teško, da li pamtiš tako neki? Pa bilo je dosta tih trenutaka, ali iz svake te situacije izađem jača. Mislim, generalno svi i to je još jedna prednost. I posljednje pitanje se odnosi na planove za ovu godinu. Ideš za Australiju sada i uopšte za celu godinu, da li imaš? Pa, nadam se da ću odigrati sva 4 Grand Slama, najbolje što mogu, i odigrat ću neke prve kategorije, kategorije A i neke druge kategorije. Mi se nadamo, naravno, što boljim rezultatima, ali volili bismo, evo ja ispred sajta, volio bih da uvek ostaneš tako vedra, nasmejana i da pokažeš odakle si, da nikad ne zaboraviš i verujem da će to značiti svim ljudima u Srbiji. Hvala ti. Hvala.